Pa jesu, slegli su se. U stvari moraju se slegnuti zato što nas brzo očekuje i naredna utakmica sa Portugalom. Mislim da je jučerašnji rezultat bio malo previsok s obzirom razlike u kvalitetu, ali dobro, na našu sreću veliki rezultat. Čekamo utakmicu sutra da vidimo kako će Portugal odigrati sa Slovenijom. Mi se nadamo da će i Portugal pobediti sa manjom gol razlikom i da će nama u subotu odgovarati nerešen rezultat da bi bili prvi u grupi. Pa mislim da će biti isto tako. Mi igramo pred domaćom publikom, mi smo, da kažemo, naš prvi cilj ostvarili. Pobedili smo Sloveniju, plasirali smo se u četvrtfinale, tako da nemamo mi puno toga da izgubimo. Možemo samo da dobijemo. Uz punu arenu mislim da možemo namestiti povoljan rezultat. Pa još uvijek sumiramo utiske, većina momaka, čak što više mislim da svi momci su po prvi put igrali pred 11-12 hiljada, koliko je bilo već, ne znam. U prethodnih desetak dana u par intervjua ja sam najavljivao sigurnu pobjedu protiv Slovenije. Imamo veoma pozitivan skor što u prijateljskim, što u zvaničnim utakmicama sa njima. Sproveli smo to na terenu, iako smo gubili sa 0-1, znali smo svi i verovali smo da možemo da okrenemo rezultat i da pobedimo. Nisam primetio, osim grča u prvih 7-8 minuta, dalo od atmosfere ili, što se kaže, još nije probilo. Nakon toga nisam primetio da je bilo ko bio uplašen ili da je imao tremu ili da je imao neki pritisak, strah. Znači, momci su dali sve o sebe što se tiče i trčanja i igre. Pa Portugalija je svakako jedna od najboljih reprezentacija u Evropi, samim tim jedna od najboljih reprezentacija na svetu. Imaju u svojim redovima najboljih igrača sveta, Ricardinha i Kardinala, njih dvoje su možda i trenutno najbolji tandem futsal u Evropi. Očekujemo još sigurno 4-5 hiljada više navijača, očekujemo punu arenu. Mi smo spremni, daćemo sve od sebe. U prethodnim duelima sa Portugalom imamo negativan skor, dva puta smo izgubili sa 2-1. U svakom slučaju može da se igra protiv njih i očekujem pozitivan rezultat. Pa ajde da kažem da nisam očekivao tako visok rezultat, očekivao sam pobedu, sad to mogu da kažem posle utakmice. Bili smo dosta rezervisani pre utakmice, znali smo da je Slovenija dosta težak i jak protivnik, ali ona atmosfera, sami ste videli, je stvarno bila fenomenalna i publika koja je, mnogi su, ja mislim, i prvi put došli da gledaju jednu fudbalsku utakmicu, tako da danas imamo mnogo pitanja vezano za sve što je vezano u fudbalu i jednostavno drago mi je da su ljudi mogli da vide, da uživaju i da su stvarno otišli veoma, veoma zadovoljni posle jučerašnje predstave. Pa dobro, sigurno da je Portugalija jedna izuzetno nezgodna ekipa koja igra vrlo brz futsal i jednostavno znamo sve o njima. Normalno, dve najveće, a da kažem, opasnosti koje nam dolaze od strane portugalske reprezentacije su sigurno Ricardinho i Kardinal koji igraju u najboljoj svetskoj klubskoj ekipi i mi ćemo svi posmatrati utakmicu njihovu protiv Slovenije i trudit ćemo se uz već urađeni skauting sa njihovih prethodnih kvalifikacija i utakmica da vidimo još nešto i da se najbolji mogući način pripremimo za tu utakmicu u subotu i da pokušamo da ih iznenadimo. Pa, ja se nadam da će to biti tako da se obori još jedan rekord. Vidjet ćemo da li je kapacitet osmišljen na takav način da se to može povećati i proširiti. Siguran sam da bi bilo 4-5 hiljada gledalaca više nego na prethodnoj utakmici, ali bez obzira na to i ova publika koja bude došla, bit će naš igrač više i stvarno ćemo se potruditi da im se uzvratimo na najbolji mogući način.